Ružić. Fantastično prvo poluvrijeme, 64 ugašena poena, na kraju pobjeda u 20 poena razlike. Gosti su u jednom trenutku napravili seriju 19-0, ali ipak je na kraju sve došlo. Pa dobro, uvek je očigledno da su i ovoj ligi potrebni bili boraci iz Sparsi, tako da je pravo zadovoljstvo igrati protiv jednog ovakvog kluba i protivnika koji je zaista sjajan. Ja ono kažem, Sparsi su ovdje uvek rado viđen gost, znači čestiti njima na povratku u utakmicu, u meri koji su mogli posle one razlike, ali kažem još jednom, oni su stvarno rado viđen gost. Ne možemo da im kao u pesmi nudimo jabuke i vino, ali nudimo im domaćinstvo uvek i gostoprimstvo, kako pokazuje naša publika. Hvala im na tome što su nas nosili i bodrili kroz, odnosno ovaj mladi tim, kroz 40 minuta. To bi bilo to. Drago mi je što su igrači na današnji dan i veliku, jednu od većih naših slava, poklonili pobedu Nemanji Tomiću i Marku Šekiću, mojim asistentima koji, eto, pogodio, potrefilo se da obojice slave danas slavu, pa neka im je srećna slava. U nedelju stiže novi protivnik, Čeliki Zenica. Naravno, kako se zove, to su uvek zanimljive utakmice između borca i Čelika, tako će biti i u nedelju, ajde malo da odmorimo, pa ćemo o tom potom da pričamo o Čeliku. U svakom slučaju, čekaju se nova pobeda. Jeste li sigurni? Dobro, ako vi očekujete, onda drago mi je što to čujem, da otkrijem nešto novo. Nemaju toliku vrstu pritiska ovi mladi igrači. Ja samo tražim da svima nama bude zadovoljstvo da gledamo jedan mladi poletan tim, da su dobri drugari, da se dobro bore, da daju sve od sebe, da na kraju i napreduju. Očekujem da, na primjer, Vuk Bošković, zbog obaveza koje imao prethodna 2-3 dana, još jednom ponavljam, on je igrač koji je na dvojnom licencu kod nas i tu ništa nema sporno, kako se zove, naši igrač borca iz Banja Luke, tako da očekujem da u narednom periodu, isto kao u pripremnom, negde pred kraj pripremnom periodu, kada je Vuk Bošković eksplodirao, da je isto tako i u prvenstvu BiH i u ABA ligi odigra dobro, kao i Kondić i Redić i svi ostali drugi mlađi igrači, Dragojević, a dobro, evo, kako se okrenu na klupu, sve su uglavnom mladi igrači, tako da očekujem, meni je to najvažnije, da su oni stvarno dobri drugari i da daju sve od sebe. A kažem, ne ovom tu vrstu pritiska, da li nešto očekujemo ili ne očekujemo, ja samo očekujem, a nadam se da ste vi isto mišljenici, moja očekivanja su samo da se uvek ovako bore, eto, mislim da ćemo svi biti onda zadovoljni.